Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo rješavati brojevne izraze. Pod A imamo brojevni izraz 75 plus 19 puta 5. Ovdje u ovom brojevnom izrazu imamo operaciju sabiranja i operaciju množenja, tako da moramo da razmislimo prvo da li ćemo da sabiramo 75 i 19 ili ćemo prvo da množimo 19 sa 5. Ako malo bolje razmislimo, primetit ćemo da operacija množenja ima prioritet u odnosu na operaciju sabiranja. Tako da prvo ono što radimo je zapravo da množimo 19 sa 5. To možemo i negde sa strane da pomnožimo, recimo 19 puta 5. Jednako množimo 5 puta 9, 5 puta 9 je 45, 5 pišemo negde sa strane, pamtimo četvorku i pišemo 5 puta 1 je 5 i ovu četvorku što smo pamtili je 9, 5 plus 4 je 9, dakle ovo 75 prepisujemo, plus 19 puta 5 smo dobili da je 95 i sad je ostalo na kraju samo da saberemo ova dva broja, sabiramo, možemo da potpišemo recimo 75 plus 95, 5 plus 5 je 10, pišemo 0 i 1 pamtimo, 1 i 7 je 8, 8 plus 9 je 17, dakle dobili smo da je rešenje ovog našeg izraza pod A 170. Pod B imamo izraz 2700 minus 6 puta u zagradi 216 plus 34. Opet ovde imamo operaciju oduzimanja i operaciju množenja. Prvo ono što ćemo raditi je operacija množenja zato što je ona prioritetnija, ali ne možemo da izvršimo množenje dok ne sredimo situaciju u ovoj zagradi. Tako da glavna stvar koju ćemo ovde raditi je da ćemo sve prepisivati. Znam da je to dosadno, ali mora tako, takav je zadatak, tako je koncipirano, možda da nas čak izbuni da pogrešimo, ali mi ćemo sve to da prepišemo, pa ćemo prvo da rešavamo situaciju u zagradi. U zagradi imamo 216 plus 34, to možemo da sabiramo ovako direktno, možemo i da potpišemo, ajde ja ću potpisati, znači 216 plus 34, 6 i 4 to je 10, 0 pišemo, 1 pamtimo, 1, 1 i 2, i 3, 5 i dvojku prepišemo, dakle to je 250, to je dalje jednako, 2700 prepišemo, minus prepišemo opet, dakle mora prvo da se množi pa tek onda da oduzimamo, 6 puta 250, ajde to ću opet ovde, 6 puta 250 sa strane, 0 puta 6 to je 0, 5 puta 6 je 30, 0 pišemo, trojku pamtimo, 2 puta 6 je 12 i ovo 3 što smo pamtili je 15, dakle dobili smo da je to 1500, i to je sada dalje jednako, dobro, ovo 2700 minus 1500 to je lako, rezultat je 1200. Možemo i da potpišemo, ali ajde sada izbeći ću taj deo. Ajmo da uradimo sada i ovaj poslednji zadatak, 721 minus 609 podeljeno sa 3, to je dalje jednako, opet imamo oduzimanje i deljenje, prvo šta ćemo da uradimo je deljenje, 721 prepisujemo, minus, ajmo ovo 609 da podelimo sa 3, 609 podeljeno sa 3 jednako, 6 podeljeno sa 3, trojka se sadrži u 6 2 puta, 2 puta 3 je 6, oduzimamo 6 minus 6 je 0, spuštamo novi broj, odnosno takođe 0 u ovom slučaju, 0 podeljeno sa 3, trojka su 0 sadrži 0 puta, 0 puta 3 je 0, oduzimamo 0 minus 0 je 0, spuštamo posljednju cifru, to je 9-ka, ovu 0 i ne gledamo sad, nema potrebe, 9 podeljeno sa 3, trojka se sadrži u 9 i 3 puta, 3 puta 3 je 9, oduzimamo ta dva broja, dobijemo 0. Dakle, ovde imamo da smo dobili broj 203 i potrebno je samo da oduzmemo još 721 minus 203, ne možemo da oduzimamo od jedinice trojku, pa pozajmljujemo, pozajmit ćemo od ove dvojke, tako da će ovde sada biti jedinica, a ovde neće biti 1, nego će biti 11, zato što smo pozajmili 10. 11 minus 3, to je 8, 1 minus 0 je 1 i 7 minus 2 je 5. Dakle, dobili smo da je razlika ova dva broja 518,
To je to što se tiče ovog videa, provežbajte ovakve i slične zadatke, ako ima bilo kakvih pitanja, postavite u komentarima ispod ovog videa, ne zaboravite da se pretplatite na naš kanal i da lupite like, vidimo se uskoro u novom videu, pozdrav!